U osnovnoj školi Petar Fišandor u Bečeju, letnjim kampovima, nastavnici i đaci pripremaju se za novu nastavnu godinu. Pored škole umetnosti i preduzetništva, kao i robotike, organizovana je škola plivanja za učenike sa skoro 90 polaznika. Deca su na časove plivanja u sportski centar dolazila i iz odeljenja u Mileševu i Drljanu. Kao i prošlih godina, naša škola je letnji raspust iskoristila za pripreme za školsku, tekuću i sledeću školsku godinu. Pošto uspeh naših učenika, koji možemo da kažemo da u opštini procentualno najviše akreditovanih nagrada smo dobili baš naša škola, obavezuje i traži da mi nastavljamo taj rad ili poboljšamo naše aktivnosti što radimo sa decom. U sklopu Pepi Sport da smo predviđali sledeće aktivnosti. Uglavnom aktivnosti će se odvijati na bazenima. Ponosni smo na to da su 86 učenika se prijavili u ovom projektu. Projekat će se odvijati da bi deca naučili da plivaju, savladali plivanje i korekcija plivačkih stilova. Škola pruža odlične uslove za dodatna usavršavanja i razvijanje talenata kod učenika. Zahvaljujući savremenoj opremi imaju mogućnost da decu od malih nogu uče osnovama programiranja i robotike, kao i da koriste 3D štampač i laserski rezač. Učenici su, osim za robotiku i programiranje, veoma zainteresovani i za održavanje školske bašte. Do kraja godine ova škola u Donjem gradu trebalo bi da, kako kaže direktorka, ima najsavremeniji sportski teren u Bečeju. Novac za renoviranje postojećeg, oko 11,5 miliona dinara, dobili su putem konkursa kod Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu. Projektanti su već bili na terenu, tako da radove treba da okončamo do decembra i to će biti realizovano. To će biti najsavremenija sportski teren u Bečeju sigurno i sa kompletnom infrastrukturom koja će pratiti taj teren, dakle koševima i golovima.